ljudi moji, ja ne mogu da verujem, u Brawl Starsu me čeka 10 potpuno besplatnih nagrada koje mi Supercell šalje. Gledajte, ovo nagrada za nagradom, skin, pin, token doubleri, mega boksovi, obični boksovi, token doubleri, pin pakovanje i mega boksovi. Ako želite da ovo sve otvorimo, odmah sada odmah, lupi like, lupi subscribe. Idemo! Da gaming traje duže i udobnost bude bolja, tu je Supreme Nexus Termo šolja! Poručite u shopu, samo 650 dinara. Desi legendo, kako je ona su u Bravo Starsu, stigo i novi brawler i sve, otključavamo ga polako. Tu i Surfer Carlito i Daryl i questovi, svašta nešto, međutim ja nisam ulazio u Brawl Stars, nisam ništa otvaro. I nagrade se nagomilale, nagrade se složile, otvorile, sve tu i sve je besplatno, vidi ovaj ofer, molim te. Megabox 10 gemova i 100 zlatnika, 99 ninjasa, ne isplati se nažalost, ne. Mada je 5 value, možda se čak i isplati, ali ne isplati, samo 10 gemova, malo je to. Malo je to, prijatelji, tako da krećemo od najglupljih nagrada, kao što su token doubleri. Klikneš ovde, besplatna nagrada, token doubleri 40, dobro, pristaje, može, idemo dalje. Vidio ovo, token doubleri, dali su ovo 500 token doublera, jeste, ja ne mogu da vjerujem da su dali 500, kakve legende, idemo dalje. 250 token doublera, to je 750, 800 token doublera sam dobio. Idemo dalje, šta je sljedeće? Imamo onda coinse, novčiće, zlato, 250 zlatnika. Idemo dalje, evo ga ovdje. More free stuff, 200 zlatnika. Idemo dalje, može, prihvatam. Može, može, šta imamo dalje besplatno? O ne, otvorio sam mega box, šta? Šta je ovo? Ne, ovo je skin. Ovo nije mega box, ovo je prevara. Mega box Daryl, kineski, nova godina nešto, godinu dana u Kini. Ja ne mogu da verujem da su mi dali ovaj skin, mada imamo ovaj Star Wars Daryl koji sam dobio iz Brawl Passa, ali ovaj video kako kida skin, molim te, tačno megabox, vidi što su dobri pištolji, gemovi ima. Jo, vidi ga, kao da imaš pravi megabox, ja ne mogu da verujem da su to dali. Ja ne mogu da verujem da ste uzeli skin, požurite odmah u Brawl Stars, čekala, šta je još drabe, šta je još dele. Imamo novi pin, megabox Daryl, ladno su dali pin, kakve legende, kakvi kraljevi. Onda, 3 megabox za 100 gemova, to nećemo, imamo nešto na popustu, na akciji, ovaj dolazi uskoro, ovo ništa tu nema. Koliko imamo sad token doublera, imam 1000, 1600... 44 imam, majko mila, šta imam? Šta je sljedeće? Imamo Mega Box, Big Box, Mega Box, Pin Pakova. Ajmo početi od Big Boxa. Big Box, Big Box, 200 zlatnika, bravo. Idemo dalje. Idemo na Mega Box. Mega Box se otvara i u njemu se nalazi 500 zlatnika. Dobro, ništa, idemo dalje. Idemo dalje, sljedeći. Mega Box se otvara i u njemu 430 zlatnika. Odlično, idemo dalje. Pin Pakovanje, u Pin Pakovanju... Epic pin, Dynamike, Dynamike, ljuti Mortis. Zašto sam dobio epic pin, ne znam da li ima legendary pin. 10 ljudi moji nagrada besplatnih, ali moram promo ovog Daryla. Moram ovog Daryla promo, znači tačno se namestilo, quest je za Daryla, bro ball je za Daryla, sve za Daryla. Sad ćemo da promo da imamo mega box skin, majko mi nikad se nisam radao, vi koliko dobro izgleda, ali malo povećao se, malo kao da je veći. Juuu, me ovaj pojo druže, znači proguto me za doručak, otvorio mega box i odmah dobio brawlera. Hoće ga, hoće preživjeti? Ne! Ne, kako je ušlo tamo u ćošak? Ne, pa ja sam bio tu, trebalo je da je pokupi. Trebalo je da je pokupi. Dobro, sad sam naučio da ne idem u bula. Idem u og. Dobro, upucao sam ga, bravo. Dobro. Pusti meni, pusti meni. Ja ću da se scrollam i da se skližem. Opa, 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 bum. Ne! Kako je on uhvatio? Ne daj! Dodaj! Dodaj! I neće doda! Ne mogu da verujem da neće doda. Ne, nije ga pucalo! Što ga nije pucalo? Ja sam cheese go promašio. Mi ćemo sad izgubiti zbog mene. Mi ćemo sad zbog mene izgubiti. Gleo. Gleo kako će izgubiti zbog mene. Gde si ti mali smrdo? Pucaj ga. Pucaj ga! Dobro, dodaj, pucaj, ajde nešto uradi, a ništa ne radi, ništa ne rade ljudi ovi, šta je ovo? Dodaj, loptu, bum, bravo, dobro, vid umro je, ništa ne uradio. Ja se odvozio u njega i nisam ga ubio nažalost, tako ga spustio dosta, ne, ne, izgubili smo zbog mene. Ja sam kriv što nismo dali go, ja sam, dobro, ovaj uzeo loptu. Aj, možda ima šanse, ima nad, ima šanse, nikad nije gotovo dok se ne završi. Nikad nije gotovo dok ne bude gotovo. Sad ću da bacim loptu. I hoću se skližem. Dobro. Sad ću čekati da on izađe pa ću da pucam u gol. Pucao sam u gol, ništa nisam uradio. Bukvalno ništa nisam uradio. Dobro, će je pogoditi, neće. Malo se nahilam, aj please, idi pucaj u gol. Idi u gol.
blokirao loptu? Zašto nisi pucao ranije? Ja ne mogu da verujem da se ovo dešava. Imamo 3 sekundi, stojimo ispred njihovog gola, ne možemo da ga damo. 30 sekundi, ne možemo da ga damo jer su i realni ovi ljudi. Ljudi jeste realni, majko mila. Ubij ga, ubij ga! Ubij ga, ubij ga, ne! Dobre. Jel mogu da ga dam, please, please, please da ga dam. Please! Ne! Nije otišla lopta, izbio mi je! Jer ovo da veruje, gotovo izgubili smo. Mi ne možemo jedan gol da damo, kakvi smo mi to ljudi. Kakvi smo mi to ne ljudi. Šta se dešava si jedan ga da? Neće! Jao, mega bog zderile! Šta se desilo? Šta se desilo? Vidiš da je vidio šta sam napravio. Majko mi, ja ne mogu da verujem. Ok, double izdublirao sam samo 10. Na kraju sam dobio 20. Da ne veruje čovjek. Da ne poveruje čovjek. Ajde da provamo ovako. Pošto sam otvorio Surfer Carlitosa, da provamo njega. Gospodine, Surfer Carlitosu, gde si? Gde se nalaziš? Mister Carlitosu. Oj, surferu. Oj, surferu stari, evo ga. A ne, to nije taj. To je ovaj, valjda. Jo, kako surfuje. Samo surfuje, samo ide. Samo šiba. Surfer, gospodin Carlitos. Karl, ajde vidimo. Ajde vidimo. Gospodin Carlitos, op, udarac jedan. Oj, opet ovaj jel prima ga sa mnom. Ao, brate, sve neke teške imaju, neš moći ubiti nikog ovde. Neš nikog moći ubiti. Dobro, ubili smo ga, ajde ovog vamo da ubijemo, ako možemo. Ovako ćemo udariti nešto, zuzu. Dobro, pao je. Ajmo, Jackica. Ajmo, Jackica. Jackie Chan. Bije mi je, bravo. Hoće pogoditi, neće, dobro. Jer ga bijemo. Bijemo ga, udaramo ga levo, desno, napred, nazad. Napred, nazad, levo, desno, ovako, zuz, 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 70 health mu ostalo, je neš, prijatelju. Stiži ga, malo sleđa ga udri. Pa malo napred, bravo, idemo, Jackice, pucaj na gol. Pucaj na gol, Jackice. Pucaj, Jackice. Pucala je, ali nije, o, puci sad, samo uđi u gol. Ne. Jao, izudorao sam ih, ali slabo, mi opet ne možemo da nam ovo. Mi ne možemo ljudi da finiširamo, da poentiramo. Mi ne možemo da ga damo, ja ne znam šta se odešava. Kako je ovo moguće? Kako da ga damo? Ja sam otišao na ustranu, ne znam što sam to uradio, iskoristio sam ovo i samo sam odleteo. Dobro, nini bitno. Ajmo ovako, Rosalia, zuzu. Idemo ponovo, Rosalia, zuzu. Idemo ponovo. Ovaj, El Primos, zuzu. Sad će ga bijemo. Bijemo ga s leđa, bijemo ga napred. To, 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 to. Ne, ne, no, dodaj! Dodaj! Pass me the ball. Evo ga. Opa! Ipak znam da dam. Go, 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 go. Bravo, bravo, bravo. Sad su naši zlikovci. Ču pogoditi nekog da napravimo super ovako. Jedan drugi. Idemo ovako i jedan drugi. Bravo. Idemo ovako se vrtimo do kraja, do pobede. Dodaj, dodaj, Jackica. Dodaj. Bravo. Bravo, idemo. Pucam, pucam. Ne, zaustavio je. Ne, zaustavio je, ne mogu da verujem. Pucao sam, zaustavio je. Udario sam ga. I ljum sam udario. I opet sam ju udario. Bijem se, okrećem se, vrtim se. Dobro. Bijem ga, udaram ga. Opa, umro, dodaj. Jackica, evo, pucaj. Jackica, come on. Come on, Jackica. Pucaj. Pucam. Pucam, bijem. Evo je. Ne, bacio me. Bacio me. Ne, za malo damo i drugi gol. I drugi gol koji bi pobedio. A dobro, pobedili smo. Šta smo dobili? Blip skin, brate. Gle kako surfa. Gle kako surfuje. Kaka skinčina je. I token doublera. I ovi 140 ćemo dobiti level. Trenutno smo 8. Treba nam 400. Nema od te priče ništa, moji prijatelji. Ništa nema od te priče. Šta ima od questova? Imamo Bro Ball i Derila. I, a ovo je solo showdown, ovo više nije ni Bro Ball, znači igramo Derila samo. Tri pobede s Derilom, ko će tri puta pobediti, ali ajde Megu Box. Još jedno, da pokažem, demonstriram, u ko modu? U Siege-u, ne, u Bounty-u. U Bounty-u možda. U Siege-u, teško. Šta još imamo? Showdown, ma jedan solo, brate, da opikamo. I to je to, to minut traje, ajmo brzo. Lupite like, lupi ti što me gledaš sada u ovom trenutku like. Lupi subscribe u znak podrške, reci, evo podrška, brate, su prime. Kaži, evo, ja sam tvoja legenda, podržavam te. Sad neki ide ovdje, sad će se pucamo, bijemo. To je pita jedna. Jedna pita skrnava. Ona će nastaviti da udara, ali dva put promašila. I sad ću da uništim. Ide medved. Će ga ubijemo.
Ko je uzao one? Uzao ne! Ne! Zašto mi se to dešava, Derile? Zašto mi se to dešava? Nisam to zaslužio. Nisam to zaslužio, jao. Inače, najveći klub u univerzumu. Supreme Nexus klub. Dođite i vi i budite član kluba. Dođite i budite član kluba, budite najjači. Like, subscribe na ovaj video. Pozdravljam te, prijatelju, legendo moja. Vidimo u sljedećem klipu. Kupi nešto iz SN Shopa i svaka ženska bit će tvoja. Ćao!